Dan grada nam se bliži, 8. novembra ćemo proslaviti još jedan dan grada. Vi ste dobili zadatak da oslikate mural na zgradi gradske uprave. Kako je došlo do toga? Pa gradska uprava je raspisala tender za taj projekat i bila je tema silueta grada. Na tu temu ja sam napravio neke skice, to je prošlo i evo sad sam dobio priliku da to uradim. Kada ste upočeli radovi? Radovi su počeli pre 4 dana. Malo nas vreme nije poslužilo, jedan dan smo imali kišu, ali evo sad ovako nekako ćemo da izguramo. Do kada treba da bude gotovo ovaj mural? Pa do drugog. Znači dogovor je bio do drugog, već počinju te svečanosti, tako da će drugog ovo biti završeno. Kako vi vidite siluete grada s obzirom da je to bila tema? Pa dobro, ovo je bila, tema je bila siluete grada. Mislim da ova četiri tornja koja će tu biti su najprepoznatljiviji detalji ovog našeg grada i oko njih sam i organizovao ceo ovaj prostor. Ali mislim da je za mene bitno da imam priliku da se likovno izrazim i bez obzira na samu temu, što ja koristim normalno, tako da meni je važna celina, znači slika, ne toliko sama silueta koliko ceo rad kao neki moj likovni izraz. Dakle, svi oni koji budu prolazili ovde moći će prevashodno da uoče crkve koje su ovako obeležene naše grade. Šta će još moći se vidi, sa obzirom smo sad negde na polovini? Da, ovo će biti, da kažem, jedna stilizovana slika, znači neće biti faktografsko neko stanje i neka situacija, nego jednostavno jedna stilizovana slika našeg grada, kako ja to vidim. Znači, kako ja vidim taj naš neki malo vedrim bojam. Koliko je teško slikati na zidu, odnosno naslikati mural? Pa dobro, mural je specifična tehnika i dosta je zahtevan ovako fizički, ali što se tiče likovnog nekog pristupa, to je sve, ajde da kažem, isto, samo što je nekad valjak zameni četku, ali principi su isti. Tako da malo fizički, ali nije strašno. Možda ova hladnoća najviše smeta. Kiša ne smeta tu? Pa kiša me omela jedan dan. Malo sam strahovao zbog kiše, zato što mi u pola posla prekinula, ali radi sa kvalitetnim tim akrilnim bojama i mislim da nema problema. Inače, da li se vi bavite isključivo slikanjem murala? Ne. Radio sam jednu zidnu, ali ne mural, nego sam radio u zatvorenom prostoru dole u kafiću jednom, ajde neću da spominjem, ali imao sam iskustva sa zidom već, ali ovoliki format stvarno nisam imao prilike i prijemim baš izazov onako za mene. Ovo je prometna ulica, šta vam kažu Pančevci kada prolaze, s obzirom da vidimo da zastaju i da zapitkuju? Pa dobro, ima raznih komentara, otprilike već sam više ne obraćam ni pažnju na to, jer svako bi nešto da menja, na kraju ja moram po svom nekom, pa sad kako ispadne. Moram da slušam svoj neki unutrašnji govor, jer svi imaju primjer što je ovako, što je onako, je li ovo crkva, koja je crkva. E sad, svi se vezuju, pa šta je to, pa ne prepoznaju. Svi bi da odjedno vide završen rad, a to je nemoguće. Ovo je postupak, znači ide postupno kao temelji kuće, pa zidanje, pa dok dođemo do fasade ima još posla. Znači ti završni radovi će biti najvjerojatnije tog zadnjeg dana najfiniji ti neki detalji. Ovo je sad, još uvek neki delovi imam u gruboj nekoj fazi rada. Znači, 2. novembra će Pančevci moći da vide onako da svečano celokupnu sliku. Da, 2. novembra je svečano otvaranje.